Drugi dokazni prijedlog osim ovih da se pozove i da
tu sam objasnio, ne treba. I zbog toga želim da vam dugo. Ona je najbolje da bi je pa da sam ja vodio tako... Pa ja mislim da će te li uskoro biti iza zatvore. Izvolite sjesti. Objasnio sam što. Znači, sam tužba, ne sudba.